I danas hodam ovim krajem, svaka stopa broji dane. Kad sam pokraj noći kasne, tad sjećam se šta je bilo bitno. Sitan prihod s kintom, mali rashod, pa nije niko imao zbog potrebe. Tad se krio friz, obio prvi put. Sjećam se svog početka života, da sam prvo živio u Petrovaradinu. Bio sam veoma mlad, tako da i ne znam tačno gde se nalazi ta kuća, gde je koja je ulica. I to više se sjećam života na satelitu u Novom naselju. I u ovoj zgradi je to sve i počelo. Tipa osnovna škola, 7. i 8. razred. U 7. sam već počeo da pišem rime. U početku sam na engleskom doduše pisao. Pa sam vidio da to nema smisla u Srbiji, da neće svi to razumeti. Imao sam jednog drugara u razredu koji je slušao isto rap koji ja. Bio je još jedan, ali on je više slušao malo i metal i raznu vrstu muziku je slušao. Ali nije slušao narodnjake gde smo se ono, gde smo ovaj, bili, smo se dobro ovaj, podudarali. Nas trojica smo eto, počeli da slušamo tu rap muziku. Skupili smo koje kakve CD-ave, ranije su to bili i pirati. Počeli smo slušamo taj Basivity. Oni su nas onako, ajde, kad se otvorila ta izdavačka kuća u Beogradu. Njihove smo pesme prve slušali, išli na njihove nastupe. Što nas je ono, inspirisalo da počnemo sami da radimo muziku. Neke najjednostavnije programe smo nabavljali. Skidali s interneta oni najjednostavniji acid, pa ne znam, hip hop 5, pa street style, to su sve bili jako jednostavni programi. Ali su nama odgovarali da sastavimo nekakvu muziku, neki beat, nešto, pa smo čak i mogli da snijemo pomoću kućne produkcije. Mi smo bili klinci, energični, volili smo da izlazimo, volili smo žurke, ono, provode, pa nas je valjda i ta muzika inspirisala, pošto je ona sama po sebi energična i inspirativna, pa nas je valjda sama ta muzika naterala da počnemo da rapujemo. Doduše, to je bilo par godina, samo pisanje tekstova, dok se mi nismo usavršili. Ja i drugar smo prvi put hteli da napravimo band koji se zvao Quality. I onda smo pisali tekstove, čak smo imali na naselju neke mentore koji su nas učili kako se pišu rime, šta valja, šta ne valja, šta bi trebalo da ubacimo, da izbacimo. To je trajalo jedno 2-3 godine. U isto vrijeme smo i tražili neko mesto da snimimo neku pesmu, da vidimo kako to zvuči, da li smo uopšte za mikrofon ili nismo. Ponekad je dovoljno samo izabrati osnovne elemente za bit, ritma. Neka su to neki sirovi zvukovi, neka su to neki malo bolje producirani zvukovi. U zavisnosti od toga kakvu emociju želiš da preneseš na tu muziku. Nekad je čovjek raspoložen za neku veseliju melodiju, nekad raspoložen za neku besniju melodiju, kako god. Uglavnom, bit je jednostavna stvar, jako je bitno ono od čega krećeš. Da li te, ili te melodija nosi, ili te nosi sami elementi za bit, sam tempo. Nekada je dovoljno samo ritam bita da te podsjeti na nešto, na neku melodiju koju ti želiš da ubaciš i da preneseš emociju neku. Zavisi od raspoloženja u kojem si trenutno. Nekad bit može da ispane mnogo besan i na taj bit mora se baci mnogo besan tekst. Uglavnom, kod svakog umetnika, ja mislim, ja verujem da je to tako, ispada ono što nisi baš potpuno zamišljao, slika na kraju celokupna bude onako kako je nisi ti zamišljao u početku, kao tu skicu koju si imao ispred sebe.
moj burazer voli moje bitove, jer su moji bitovi uglavnom besni i energični i onda on voli da baci zato što je on sam, ima takvu emociju, a pogotovo njegov rap koji plovi, po mom mišljenju je, nešto mi je burazer, ali jedan od najboljih repera sa ovih prostora, sigurno. Tako da sam ja eto prvu pesmu snimio sa 15 godina. Na Novom naselju isto. Doduše kućna produkcija bila. Nije to neki profesionalni studio, niti neki kućni studio, nego mikrofon za razglas, kompjuter i ja. To je to. To je bilo sve od opreme. Prvi put sam došao pred mikrofon i drugar mi je pustio matricu. Ja sam počeo odmah da rapujem i on je rekao da je to jako neenergično, što fali u repu, te energije je malo oštrije, pošto ja tu pričam dosta oštrijem stavu, da ja tu treba da iznesem dosta energičnije. Onda me otvorio je prozore u sobi i rekao je da odrepujem celu pesmu koja je od tri strofe i tri refrena. Rekao mi da celu pesmu što glasnije i što glasnije odrepujem napolje kroz prozor. Ja sam to uradio prvi put, drugi put i treći put. I onda sam tek došao za mikrofon i onda je on rekao sad si spreman. Drugari po kraju su čuli tu pesmu pa su počeli da me hvale, da me motivišu i samim tim ja sam skontao da ja treba da nastavim da se bavim rap muzikom. Više iz hobija nego iz bilo čega. Za te rime koje ja pišem treba malo da bude čovjek lud. U nekim procentima, ali to ti je kao neki onako nagon, jednom ti dođe neka misao. Kod mene uglavnom dolaze dosta opičene misli. Pa ih ja pretočim u rime i normalno da to zvuči što lepše, što kvalitetnije. Uzmem pa onda se pozabavim tom temom kroz rime. Dok svaka reč ne bude odabrana i dok ne bude na svom mestu, ja taj tekst neću da snijem. Uglavnom, sam sve radio sam. Kad se skupi u jednu tačku i kad se pogleda suština, uglavnom je bila moja volja najbitnija i moja motivacija i... Jesi nešto radio gore? Radio sam neki novi projekat. I? Ja da snimam sa drugarom pesmu. A na prostoru je bilo ovom pravom? Naporno. Čujem da te proba je razbila danas. Pa da duše juče, ali... Nije se to ništa dosta promenilo od kad sam počeo se bavim rapom. Roditelji su mi pružili uvek podršku, normalno, to je okej, mada nije to njih toliko interesovalo da bi sad nešto ulagali u mene ili nešto, nego su rekli super svaka čast, radi to, ali radi sam. Znači, to je tvoj izbor, ti sad, ti si sam na svom i sad. Ne bolje i to nego lutati ulicama. Da. Bar sam sigurno. Sad. Imaš skoro negde neki nastup. Mi smo ta nova generacija gdje je u svetu rap uzeo baš velikog maha. Došao do izražaja pa smo mi smatrali da taj rap nekako onako najbolje da, šta ja znam, da kažemo nešto što osjećamo, šta bi možda promenili, šta smo radili tokom života i da to negde izbacimo iz sebe, ali najviše nam je pomagao rap oko toga.
gluva soba, mikrofon, muzika i na neki način ja i lečim dušu preko tog rapa. Dobro, pred novu godinu uvijek malo gužu, ali super. Jesam našao ove studente za čekove? Nisam. Planiram tebe nekako. A već, ako stigneš. Znaš, lakše mi je s tobom manipulisati nego s nekim nepoznatim momcima. Ja moram poslati na posao, ali idem još. Pa imam ovo sad s nastupom i sve, ne znam, ću postići sve. E, sad ovo lozanje Miroslava domaćice. Kako se vidi da ja ne ulazim u sečenje? Lazanje ili lizanje, što bi rekao Đorđe Čvarkov. Tebe? Da, moguće. Ili prvo malo, Markiš. Neko su... Šta je s Banetom? Stari imaju prednost. Šta je s Banetom, kad on? 7 završava. Pa. Svarno. Ode ti, sine. E, idem. Neću dugo. Dobro, nemoj dugo, čuvaj se. Dobro, dobro, i pamet u glavu. Dobro, ajde. Ajde, zaključajte. Ajde, moj brat Bane, on je sluh ista jednostavno. Dečko svira par instrumenata i čak sam ja kao klinac učio da sviram gitaru. On mi je bio na neki način neki mentor. S vremena na vreme dok sam se ja bavio muzikom, rapom, on s vremena na vreme dolazio i posećivao me tako u sobu, gledao šta radim, kako to radim. Video je da je to ono izvodljivo čak i u mojoj sobi, da nije bio potreban ni studio. Pa je on počeo pomalo sam da snima, dok nije pozvao i dva drugara s kojima kasnije nedavno posle toga napravio i grupu. Tako da je Bane nastavio sa tom svojom grupom da radi. Kasnije su imali neke nastupe svuda po Novom Sadu, čak su i u Beogradu nastupali par puta. S vremena na vreme snimimo ponekad i neku saradnju ja i moj brat. Dosta mi pomaže oko nastupa. Radim i back vokale i uvek je tu da me podrži. Normalno ja sam bio uvek tu da njih podržim dok su imali grupu. To nije bio problem, smo svi ono, drugari i braća. Nastup kako mi izgleda, pa ja želim onako da ga odradim uvek što energičnije, što bolje. Jedan koji mi je ostao u pamćenju, to mi je bio drugi nastup u životu. Tu sam nastupao na mitingu. Miting je bio u pozorištu mladih, smenjivali su nekog Kneževića, direktora pozorišta. Pa je tu bilo svačega, tu su glumci štrajkovali, spavali po pozorištu, nisu hteli da rade, nosili tako te vreće za spavanje, šatore unutra, sami su živjeli jedno mesec, dva dana, dok neko nije naručio neke batinaše. Ima su ti neki batinaši, ne zna se ni dan danas, ni ko su, ni šta su. Ušli unutra i fizički isprebijali sve glumce koji su štrajkovali tada protiv tog direktora. I povodom toga je napravljen i miting. To mi je bio onako najupečatljiviji, najbolji nastup i najveći nastup koji sam imao u životu, koji sam upamtio. Gde smo mi jedini bili reperi pored tih rock bendova i toga i mi smo jedini mogli da budemo u Beogradskom sindikatu kao predgrupa i to je za mene tad bila privilegija. Nekako je. Eva. Uraz. Tako je. USB sa magijom. 208 i tempo. Okej. Okay. Ovaj put smo upamtili. To. Vers plozivi bit, a? Tako je. Okej, okay, ko prvi? Dobro. Može? Sto posto protiv od bolji, pa me ne podnosiš, novi prototip.
koji gori u strofi kojom vozi se i još ne pasi na propise. Ljudi opet od mene traže nove pesme, jer to samo zato što radim ono što se ne sme. Sa vrha svoje zgrade misli vam gole šaljem, budim se noću samo, masa pita otkud gargojem. Ne znam, ja lično smatram da je rap scena u Srbiji očajna i da treba dosta poraditi na tome i baš iz tog razloga se isto bavim rapom. Ja smatram da stvarno mogu nešto da napravim malo bolje, ali ja se eto bavim tim životnim temama i to je nekako moj smer onako. Ja mislim da sam ja tek sad na početku. Mislim da je previše vremena u toj rap muzici i svemu tome otišlo u jednu crnu rupu, onako. E, ja se malo borem i protiv toga, da to ne ide unazad, nego da krenemo malo napred, da vratimo taj stari rap, taj stari užitak te rap muzike. Pazi koga ciljaš kad prozivaš, imat ćeš lirički problem s baksom, ponos čumo kada je ponos tako, sve anđeli pomeriš baksom, idem ti onaka koliko hoćeš. Odu na cecim konce posle, na netu kritikuju moje strofe, pustim ih da buncaju jer p***aju i džan krime od Tucaković Marine. Rečenica čaura, u Rafalo zajedno lete, svaka strofa kod orokoma iz Fulio Anemeri KK. Baksa glup, piće se na buku kada baksa baca na uku. Vodim vas, uhvatite me za ruku. Mi smo oklopni vojnici bez panzira, bez ploziv. Naša vina, nitroglicerina i benzina, neki stvori sve u ime Rima. Gotov, odlično. Odlično. Baš onako kako treba. Čućemo se još jajem, ja čim bude. Dobro, ja razman da sredimo i to. Naravno, naravno. Okej, na vezi smo. Da se dobro učinu, da još bolje. To. Pozdravite, čujemo se, vidimo se. Ajde, živite. Ćao. Krajni cilj, nekako da dođem do ušiju tih predsedavajućih, mislim, predsednika, premijera i toga, da ljudi shvate šta je greška u državi i šta je, kako se osjećaju obični civili koji rade svaki dan, da ti ljudi na vrhu da osete malo kako mi osjećamo život na našoj koži. Meni je nekako to cilj. Vidi sneg pao, čovjek. Ja sam sin dva predivna roditelja. Brat, dva predobra burazera koji su uvijek bili tu uz mene, daju podršku. Samim tim sam ja njima dao podrške uvijek. Eksploziv, rekao sam vam da imam još eksploziva i da treba rešiti taj problem debila. Eksploziv, ovako
više stvarno nema smisla. Da kome se go** ne daj, može da snima bez plazi. Štitimo Uniju, vazi te ciljaš. Mi smo oklopni vojnici bez pancira, bez plazi. Mešavina, nitroglicerina i benzina, nek izglavi sve u ime ima. Nikada nisam bio Primoz, al sam se za cash simo. Nikada nisam bio muzičar, al sam dobar s rapino. Bez imo, svaki bitom, bez kido. Nego te mrzivati bez nikom, ni replikom, sa telekimo. Jedan milion. Poduti trajem sile, bez kokasija. Više nego Afrika, vraća nam se zove akcija. Pazi koga ti da se proziraš, imaćeš politički problem. Fak sam poraču, kad je Boga staklo. A nije to mi smati, već mi ovo staje neki čaura. Prvo da dajemo lepo, sad je zopak od ruku. Bez kulija, ne meni kaj kekeš, fak sam push, fak sam ru. Ajde p***i za radu, kukada fak sam valca. Slovu nazad vodim mat, uvod neće vezna ruge zulo svim. Rekao trebam da imam još eksploziva i da treba nešiti taj problem gdje bila. Bez plazi, ovako ništa stvarno nema smisla. Da kome se go** ne daj, može da smila bez plazi. Štitimo Uniju, vazi gdje ciljaš. Mi smo oklopni vojnici bez pancira, bez plazi. Mešavina, nitroglicerina i benzina, nek izgori sve u ime Rima. Bez plazi, rekao sam vam da imam još eksploziva i da treba rešiti taj problem debila. Bez plazi, ovako više stvarno nema smisla. Da kome se godine, taj može da snima. Bez plazi, štitimo Uniju, vazi gde ciljaš. Mi smo oklopni vojnici bez pancira, bez plazi. Onda zbog ketova, bežanja ljuti kerova, režanje kad me prepozna nema me, jer je misao jedna bitna rija nego sisa. Tako je bilo prvi put, to se ne menja nikad. Ovdje sam prvi put tvario, drugi put shvatio, dok roli ja taj pali ja pa zapalio. Prvi put flašu razbio, sam prvu tu cavu otpalio. U životu stavku shvatio, treba imati snagu za dalji tok, da bi bio za novo s***nje jači još. Zbog toga ovdje prvi snimao tome pesme, da bi ceo kraj to nastavio posle mene. To je vreme kad se pomoću stila bita u džep, sipa kinta, prvi keš pa smešak, srećan izraz lica.